Boro, da li se čujemo? Javljamo se iz parka fabrike Akamura 1. maj. Sa nama je direktor fabrike Ljubiša Sotirov, kome želimo dobro jutro. Ljubiša, krajem oktobra prošle godine Emi Roljo je kupila fabriku Akamura 1. maj. Početkom januara ove godine ste pokrenuli proizvodnju. Koliko trenutno ima radnika i šta radite? Dobro jutro i vama i gledalcima. Pa trenutno ima negde preko 200 upošljenih radnika, već rade 10 brigade. Mislim da smo prošlog puta pričali o programu koji se radi u proizvodnim halama, to je ženski program, ženska modna konfekcija, koja se isključivo šije za potrebe Emi Roljo za maloprodajne objekte vlasnika. Ranije je direktor Georgijev najavio da ćete početi rekonstrukciju hale 2 i 3 u 1. maju i da će tamo biti proizvodnja muške konfekcije. Dokle se s tim stiglo? Pa upravo sada se radi u hali 2 i 3 na dovođenju pare iz Tigra. U planu je da se ove godine pravi sobstvena energana, ali do tog trenutka, s obzirom da su nam neophodni kapaciteti za proizvodnju, dovodi se para iz kotlarnice Tigar i ti radovi bi trebalo da budu gotovi za desetak dana, tako da će u toj hali praktično da se prebaci ženski program iz hale 1 i tamo će da krene proizvodnja vrlo brzo, a u hali 1 se vraća program, muški program za koje je ona osposobljena i gde se nalazi najsavremenija oprema za proizvodnju muške konfekcije. Rekli ste da trenutno radi 200 radnika, a bila je najava da će biti možda do kraja godine oko 600. Kakvi su planovi? Pa mi smo bili prisutni na sajmu zapošljavanja, nama su preko potrebni radnici. U ovom trenutku, znači zbog suženog proizvodnog kapaciteta, radimo sa manjim brojem radnika. Kažem, čim se otvori hala 2 i 3, počeće tamo proizvodnja, tako da se stvaraju mogućnosti za upošljavanje većeg broja radnika i sigurno ti planovi su u opciji, znači do kraja godine figurira taj broj radnika koji ste spomenuli. Nama su preko potrebni radnici, prevashodno u ovom trenutku upošljavamo iskusne radnike, s obzirom da nemamo prostor gde da radimo obuku radnika, ali otvaranjem proizvodne hale 2 i 3 počet će i sa obukom mladih radnika, tako da se nadam da će dosta mladih da bude upošljeno i osposobljeno za program koji će tu da se radi. Možda je teško pitanje, ali ja kao bivši prvomajac moram da vas pitam, ima li šanse da se vrati stara slava 1. maja? Pa s obzirom vi vidite koliko se brzo sve događa ovde, koliko je za kratak period učinjeno i na infrastrukturi i kupljene su nove mašine, tako da ja očekujem, s obzirom, evo ja nisam spomenuo da se radi rekonstrukcija magacina gotove robe koji je prokišnjavao, znači radi se novi krov, radi se nova izolacija, unutra su radovi, s obzirom da će ovde da bude glavni magacin za distribuciju gotovih proizvoda, tako da se ulaže puno i s obzirom na te pokazatelje, ja se nadam da će vrlo brzo da se dostigne slava 1. maja i da će ona da se nadmaši za već naredne godine. Hvala što ste govorili za jutarnji program televizije Pirot. Da kažem gledalcima, da podelim sa njima moje razmišljenje. Zaista bi svi mi u gradu Pirotu vole da se vrati stara slava 1. maja, koji je nekada u zlatna vremena sa pogonima van Pirota zapošljavao oko 6.000 radnika. Boro, toliko ovog jutra iz Akamure. Mi ćemo ući i u halu da čujemo šta kažu radnici.